Svetoga Duha. Oci, braću i sestre, da evo nasladimo vaš sluh ovim bogonadahnutim rečima našega prepodobnog oca Ave Justina, rečima koje su izrečene jednom u vremenu i koje odzvanjaju do same večnosti. Rečima koje, premda izgovorene kroz naša nemoćna usta, ipak imajući svoju silu u duhu, imaće i dejstvo i delovaće kao najslađa hrana na naše duše. Poslušajmo da se upoznamo malo sa sutrašnjim praznikom svetih praotaca, onih koji su živeli pre Hrista i koji su ga sa velikom čežnjom očekivali. Da se upoznamo sa njima, ali da se upoznamo i sa samim sobom, jer to jeste dejstvo duha, nas približi samopoznanju, poznanju svoje nemoći, svoje grešnosti. Pretposlednja nedelja do Božića posvećena je svetim praocima starozavetnim. Danas oni su vladari u crkvi Hristovoj. Danas nam javljaju čudesnu blagovest. Živeli su oni 1000 godina pre Hristovog dolaska, a gle, blagovest je njihova Božić. Svim bićem svojim, svom dušom svojom, oni su gledali ka Mesiji, ka Spasitelju. Gle, i oni su bili ljudi, mučeni zlom, mučeni đavolom ovoga sveta, mučeni smrću i nevoljama koje su nastale zbog prvorodnog greha Adamovog u raju. I njihova blagovest jeste i dolazak Hrista u svet. Spasitelj je hteo da nam kaže čemu su starozavetni praoci težili. Šta je to što su oni toliko žudeli? Ta njihova vera, koja u ono vreme nije bila ni malo laka za nošenje. Da, ništa nije bilo teže nego proneti tu veru kroz onaj stari svet, pun greha, pun zala, pun smrti. A to su starozavetni praoci, kroz svetog proroka Danila, kroz sveta tri mladića. Svi su oni imali jednu želju, da se javi Spasitelj. Svi su oni imali jednu veru koja spasava od greha, od smrti, od đavola, jer su videli da su zaista svi ljudi roblje greha, smrti i đavola. I gledali su ka toj jedinoj pravdi, večnoj istini. Gledali su ka rođenju Boga u telu. I zato je današnja nedelja posvećena njima, nedelja na domaku Božića. Sišao je Bog na zemlju, rodio se mali Bog, Božić. I tu veru oni su imali 1000 godina pre samog događaja. I jeste velika večera koju je Bog priredio svetu. Jeste dolazak Boga u telu.
I kada je sve bilo gotovo, poslao je sluge. Hajdete, sve je gotovo. Sve je završeno, rodio se Bog u ovaj svet. Doneo sa sobom večnu istinu, večnu pravdu, večnu ljubav, večno dobro, večni život. Eto, sve to postavio je on za trpezu rodu ljudskome. I pozvao je taj rod preko svojih glasonoša. Hajdete, sve je gotovo za svadbu. Bog postao čovek i time osigurao duši i telu život večni. Eto radi čega je Gospod došao u svet, eto za kakvu nas trpezu poziva, na kakav život, jer greh jeste duhovna smrt. Svaki greh jeste duhovna smrt. Svaki greh jeste mali grob, moj i tvoj. Grob koji nosimo sa sobom na svojoj duši. I kada se zapustiš u greh, ti se u ovom svetu osjećaš kao u grobu. A Gospod došao da tu dušu okamenjenu gresima vaskrsne od greha, od smrti, od đavola. To je prvo vaskrsenje koje je Gospod doneo rodu ljudskom. A drugo vaskrsenje on priprema i našem telu. Kao što je i sam Gospod vaskrsao telom, tako će i nas sa telom vaskrsnuti. Tako da mi sebi pripremamo ili večno blaženstvo ili večne muke u paklu. Da, ta bogata trpeza i jeste crkva Hristova. Jeste ta bogata trpeza koja je postavljena širom ove kugle zemaljske. Eto, Hristova crkva. U njoj je postavljeno pred nas sve što je besmrtno, sve svete tajne, sve svete vrline, a prva od tajni jeste sveto krštenje. To je oblačenje čoveka smrtnog i propadljivog, oblačenje čoveka u Gospoda Hrista, spajanje našeg života sa životom Božijim. A kada sebe obučeš u Boga, kakva smrt može biti u tebi? Sve to što je smrtno u čoveku gubi se svetim krštenjem. A sveta tajna pričešća, to je sam Gospod Hristos u vidu hleba i vina daje sebe tebi. To je besmrtno jelo i piće za trpezom Gospodnjom. To je Gospod Hristos doneo došavši u ovaj svet. Ali šta su radili sveti praoci? Šta su oni radili? Oni su živeli time. Ali kako su okusili, budući da nije još bilo pričešća u njihovo vreme? Okusili su verujući u budućeg spasitelja koji se ima javiti u svetu. Ta vera nosila je njih rođenju Boga, rođenju Gospoda Hrista. Čuli ste kako sveti apostol Pavle objavljuje tu blagovest u kome kazuje tajnu svetih praotaca. To su ljudi koji verom dobijaju carstvo Božje. Pobediše silu faraona, čime? Verom u silu božansku. I kada su bežali iz Egipta, i tada su bežali sa verom, i zaista prešli su po suvu preko mora.
Eto, to je ta vera koja pobeđuje faraone, careve, demone. Čuli ste, apostol nabraja kako su praoci pobedili tom verom sve ono što im se isprečilo na putu. Oni ojačaše u bitkama pomoću vere u Mesiju. Pa ne samo to, oni živeše verom u budućeg spasitelja. Oni su se potucali po gorama, u sirotini, bedi i nevolji, ali puni vere u Mesiju. I završava sveti apostol svoju čudnu blagovest. Veli, i svi oni starozavetni praoci ne dobiše obećanja, jer Bog nešto bolje odredi za nas, da ne prime bez nas savršenstva. Da se Sin Boži javi na zemlji, da On bude spasitelj sveta, to je savršenstvo. A u čemu je naše savršenstvo? Da se sjedinimo sa Bogom. A sjediniti se sa Bogom moguće je samo u jedinorodnom Sinu njegovom. Jer kada je duša čovečija sjedinjena sa Bogom, kakav greh, kakva smrt, kakav đavo može ući u njega? Jači je od svakog greha, od svakog đavola, od svake smrti. A da bi duša dostigla to savršenstvo, nama su date bogate trpeze u crkvi Hristovoj. Sve na ovim trpezama jeste hrana koja uništava grehe. Kada se hraniš svetim tajnama, kada se snažiš svetim vrlinama, verom, molitvom, postom, krotošću, smirenjem, ljubavlju, sve je to naša besmrtna hrana koja izgoni đavola i smrt iz nas. Veli se u Svetom Evanđelju, kada greh sazri, on rađa smrt. To znači, kada čovek dopusti da se greh ukoreni u njegovoj duši, kada taj greh sazri, on u čoveku rađa duhovnu smrt, a duhovna smrt jeste odvojenost od Boga. I zato, kada greh čovek trpi u sebi, kada greh živi u njemu, on se postepeno odvaja od Boga, jer greh jeste taj mrak koji oslepi sva čula ljudske duše i čovek zaboravi na Boga. Duša koja greši, ta umire, veli sveti apostol. A to znači da duša koja ne greši, ona je besmrtna i to božanskom besmrtnošću. Tako mi u crkvi Hristovoj imamo sve što nam je potrebno da uništimo greh. Ne reci, ja sam mnogo grešan, pregrešan, nemam spasenja. Pa zar je tvoj greh veći od milosrđa Božjeg? Veliki propovednik Evanđelja Hristovog, sveti Jovan Bogoslov, veli da su svi gresi ljudski prema milosrđu Božjem kao jedna kap vode u moru. A ti, ako misliš da je tvoj greh veći od Božjeg milosrđa, nisi na dobrom putu. Tada si već na putu očajanja. Boj se uvek toga. Očajanja se najviše boj. Znaj, ono je smrt. Gospod je postavio pokajanje kao besmrtni lek. Pokajanje, ispovest. Ispovedanje greha pred duhovnikom. Eto leka da čovek istera svaki greh. Znaj, tvoje pokajanje, iskreno pokajanje, to je mač koji vrši pokolj nad silama pakla.
Nema greha čiju glavu ti nećeš odrubiti iskrenim pokajanjem. Zato hrišćanin nikad ne tuguje zbog greha. Pokajanja se nemojmo lišiti, a sve drugo može nam se uzeti. Sve je to, Gospode, ništa za dušu koja je besmrtna i večna. Jer kako je lako biti čovek posle dolaska Gospoda Hrista, kako je lako živeti kada je Gospod dao takve vrline u crkvi svojoj. I mi živimo bezgrešnim životom u ovome svetu. Zaista, ne govorim izmišljotine. Svaki hrišćanin ujutru kada ustane, neka kaže: Gospode, daj da mi ovaj dan bude bez greha. I neka rekne sebi: ja ću se truditi da duša ništa ne zgreši, da osiguram makar jedan dan bez greha. Gospode, pogledaj kada dođeš da i ja imam bar neke dane bez greha. I kada Gospod da po svojoj velikoj blagodati da i mi imamo po neki dan bez greha, pa onda i noć, mi se svaki dan molimo da ovaj dan i ova noć budu bez greha. Ne daj, Gospode, da ova noć prođe u grehu. I kada te san hvata, ti viči: Gospode, pomiluj. A naiđe li ti neki san ružan, ti skoči i viči: Gospode, oprosti. Da, lako je biti pravedan kada je Sin pravde došao u ovaj svet, Gospod Hristos. Lako je biti pravedan kada je Gospod Isus tu sa nama u crkvi svojoj. Da, mi možemo mnogo lakše postići to nego što su to postizali sveti praoci. Zamislite vi koliko su oni bili veće vere od nas. Nisu oni imali sve ovo što mi imamo. A sve to prvi Avram, koji je živeo 2000 godina pre Hrista. Kako je njemu bilo teško da bude pravedan. Toliko je bio pravedan veliki praotac Avram. A tek kakva je njegova vera bila. Imao je sina Isaka, jedinca, voljenoga sina. I Bog tražio od Avrama da prinese na žrtvu svoga sina jedinca, da ga svojim rukama zakolje. Avram nije pomislio: jao, pa zar jedinca? Već imao je potpuno suprotnu misao. Bog naređuje, idem da ga zakoljem. Bog bolje zna šta treba mome sinu nego što ja to mogu znati. Avram se spremi i pođe sa sinom. Spremi naručje drva, metnu sinu na rame i pođu na planinu. Pošao je Avram sam sa sinom. Ostavio je sluge u podnožju planine. Kada su došli na vrh, nevini Isak pita: oče, pa gde je žrtva? Gde je ovan? Šta ćemo prineti Bogu? A on mu reče: sinko, Gospod će se postarati. I onda priđe Avram sinu svome, veza mu ruke i položi ga po drvima. I podiže nož da poseče sina. Ali u tom trenutku anđeo zaustavi mač da ne padne na vrat sinu. Ostavi, ne čini to. Eno, u šipražju ovna, njega prinesi. I Avram se obradova. Zakla ovna i prinese Bogu. Eto šta je vera.
Eto kakva je to sila. Tu sve što je ljudsko staje i prestaje. Tu počinje ono nadprirodno, nadčovečansko, ono božansko. Takva je bila vera starih praotaca. Sve to bilo pre Gospoda Hrista. Avram nije imao ni jednoga svedoka, jer niko pre njega nije poznao istinitog Boga. A mi imamo hiljade i hiljade svedoka. A kakva je naša vera? Mi pokazujemo našu veru iz ovog života. Naša vera, to je naš život. Mi delimo svoju veru i tako se naša vera pokazuje kroz naša dela. Pitaš li sebe kad, a gde je moja vera i kakva je moja vera? Eto, tvoje vere u tvom smirenju. Ako nemaš smirenja, znaj, nemaš ni vere, jer sve su vrline povezane. Svaka se izvija i razvija pomoću neke druge. A sveti praoci su tu da nam jave tu istinu. Tu su da nam objavljuju. Hajdete, sve je gotovo. Šta nedostaje? Gospod Hristos je doneo sve što je potrebno i u ovom i u onom svetu. Ne može čovek izmisliti da mu nešto fali. Kakva je to istina da je duša čovečija želi da sazna, a da Gospod Hristos nije doneo? Kakva je to pravda da čovek žudi za njom, a da Gospod Hristos nije doneo? Kako je to dobro da čovek može zamisliti, a da Bog nije doneo to? Kakva je to želja da čovek traži, a da Gospod Hristos nije doneo? Sve što nam treba za večnost, sve je Gospod Hristos doneo, rodivši se na zemlji. Jer se rodio kao čovek, da bi nama ljudima približio Boga. Sam je Bog postao čovek, da bi kao čovek nama smrtnima predao sve što je božanstveno i večno. Eto, u tome je ljubav Hristova. On je spasitelj, on je postao čovek. Pa to je toliko veliko rastojanje većeno što um čoveči može zamisliti. Kada bi se čovek rešio da postane žaba, to ne bi bilo toliko veliko rastojanje kao kada je Bog odlučio da postane čovek. Koliko je njegovo smirenje prema nama ljudima. Sišao je u naš pakao, sišao u naše groblje, sišao u naše smrti, da bi svojim božanstvom razorio silu smrti, silu greha, i nama u crkvi dao sile da i mi možemo da uništavamo sve što je zlo u nama i oko nas. Neka bi oni, praoci, njihovim svetim molitvama i nas vodili kroz ovaj svet. Neka bi nas oni nahranili sa trpeze Božje. Neka bi zajedno sa njima slavili Gospoda Hrista, koji je večito besmrtan i slavan. Neka je slava Gospodu sada i uvek i kroz sve vekove. Amin. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse.